Koji problem ima? Šta je? Koji problem ima? Šta je problem ima? Šta me briga? Koliko je sad? Milena, ajde, dođi. Šta me briga? Tako je Marinković Cedral. Da, Marinković Cedral. Marinković Cedral, sad se dereš ti. Sad se dereš ti. Ostala si bez mesečnog honorara, tetka Milenice. Tako je, nemoj da me guraš. Nemoj da me guraš, da si realno. Stvarno. Da, zašto me guraš? Zašto ne možeš samo verbalno? Što sam verbalno jača? Ti si isti sve svoje bolje. Šta ti radi? Jasna, mene samo braniš. Mene ne možeš da preveš. Ja samo branim. Mene ne možeš. Ajde bre, provokator, glupi, samo se pomeri odmah. Mene ne možeš. Ti nisi verbalna, kad ti si debil, poroveće. Mene ne možeš, meni ne možeš ništa. Ja ti nisam ovio ovdje, ti jasno. Da jedem. Raspalo onu. Da jedem. Jedi, koga, da bom te... Pa ne mogu, to jedeš... Da. To jedeš ti. Apolju, kad demolirate iznajmljeni stan. Demoliram ti mamu, ti matra. Pa onda kao, ja, vidi, ovo zna sve o nama. Ti, naravno da znam sve o vama, Marinkoviću. Bolesnice, bolesna ona. Dakle. Pita je malo preko, gde ti mama živi? Ti nemaš, kaže, mama. U Nemačkoj. Da. Udala, da. Kaže, udata je za Nemča. Pita je, pita mi ča, kako se zove taj mu? Da, kaže, moja Alejandro. Mama živi. Tako je, moja mama živi u Nemačkoj. Alejandro u Nemačkoj je. Da, gde živi tvoja mama? Tanja, zapiši ovo, da, još jedna, pošto su već neki za tu priču tuženi. Jesu. Ali vidi, ja ti obećavam. Nikad mi ništa nisi mogao i nećeš mi moći nikad, Ivane Marinkoviću. Vidi, stvarno ima nešto, alergiju na botox. Šta je ovo? Evo, ja ću da zamolim. Evo, ja ću zamolim doktorku Goranu da dođe da ti sredi botox. Jel može? Jel čekam da... Jel može? Nemoj ti da brineš za mene. Ja neću da spavam. Ja neću da spavam. Tako je, spavali ste ceo dan. Šta je, niste došli u reality da spavate? Jesi ti čula za... Da, nisam vas uđala da spavate. Na tri godine svaki dan to radila u reality. Svaki dan tri godine bolje plasirana od Marinkovića. On kad je šesti, ona je peti. Ako ja odlučim da nećete spavati, nećete spavati. Niko, pa ti sad zamisli da se žrtvujem? Zbog koga? Ili da se žrtvuješ? Ne. Šta misliš? Šta misliš, tetkice? A tebe ću diskvalifikovati s obzirom da si pet puta nasrnuo na mene. Tako je. Tako je, prvi put kad mi budeš lupio šamar. Tako je, u svakoj sezoni ga lupiš, uvek te isprovociram. Isprovocira te moja dobrota, šta da radim? Nego sam ja ovdje drži za ruku, pa se me gazi u ljubavnim odnosom, pa se me sto dana viko nemoj, nemoj, nemoj. Svaki dan po cijel dan, to je njeno zanimanje. Ja sam anđeo, vi ste đavoli, tako je. Pošto vi verujete u te gluposti, ja ne verujem. Ali ja sam anđeo. Tako je, ja sam anđeo koji izvuče iz vas sve najgore. Jel moguće? Jel ima još nekoga da me napada? Jel ima? Dvoje, troje, četvoro? Ima. Jel ima još neko? I onda ja kao aj ovako, aj onako. Ma, ja bih posmatrao u dubre. Dolazi mi svete gde za takve postoje institucija, ne idu reality. Ne idu mi institucija za takve. Ono baš nije normalno. Baš nije normalno. Pusti to što je provokator, ali ti, znaš kada će spava? Ja ne volim žene! Ja ne volim žene! Ja ne volim žene! Ja ne volim žene! Tako je, ne možeš mi ništa, Marinkoviću, ne možeš mi ništa ti! Kačavenda! On mi ne može, ne možete mi ništa, ja ću sam od svih vas psihički... Kako da ne? Napolju, napolju, tamo gde demoliraš stanove i tučete se. Što se uplošila? Prošao je vikend, sledeći vikend. Ja se ne plošim, pa nisam ja ti. Pa nisam ja ti. Dođe ovde i izda prijateljicu, prodaje i ostalo kao da bi ona bila u realitiju. Da bi ona bila u realitiju. Ajde, pomeri se. Jel je vredilo što si prodala prijateljicu? Jel je vredilo? Kako da ne? Pozdrav za Acu Bulića, pozdrav za Anu Ćurčić, pozdrav za moju Silvu, pozdrav za celu ekipu i celo društvo. Sad znaš i odakle mi informacija, sve što imam. Tako je. Sad znaš i zašto znam za kafić i restoran. Tako je. Tako je. Tako je. Ti si krenuo da mi napadaš posle Darija. Marinković i ostala kompanija. Jer vi meni ne smete ništa da... Ne smete, jednostavno. Što mi se plašiš? Nisam ja bolesna, mislim me napadaš. Neću da vam ćutim. Nije tačno. Nije tačno. Ja sam ušla da uzmem nešto, vi ste me napali. Marinković je bio ovde. Ne, Marinković je bio ovde i ja sam se svađala sa njim. Ti si probudila ljudi, nisam ja. Komuniciraj s bolesnicima. Ja sam samo rekla, oprosti, nisam znala da je vreme spavanja. A ti si onda krenula da nastaviš. Tako je, ti si krenula da nastaviš.
Da ti nisi prišla, da mi nisi polila, da me nisi gurnula, da ovdje mi nisi maltretirala, da on također mi nije gurnuo, ništa se od ovoga ne bi desilo. Ja vas nisam gurnula, nisam udarila, nisam polila, nisam ništa. Jel jesam nešto? Nisam. Šta ćeš da spaviš? Ma nemam ja problem sa spavanjem, ali vi imate očigledno problem sa mnom. Kako ja nemam problem sa normalnim ljudima u ovoj kući? Kako? Nego s vama koji me konstantno napadate. Imam problem s tobom i sa Marinkovićem. I sa kompanijom koja je ista kao vi. Evo, jesam te sad ja pljunula ili ti mene? Jesi, pljunula si me. Tako je, pljunula si me. Ja samo stojim, ti me pljuješ. To govori o tebi, velika gospođo Kočovenda.